prijatno prolećno popodne u Novom Sadu. Prijateljska atmosfera od samog početka. Kapiteni Vojvodine i Prištine Ilić i Vokri razmenili su bukete cveća. Gosti su domaćinu tako čestitali 70-godišnicu postojanja i uspešnog rada kluba, a novosađeni futbalerima Prištine zaželeli da uspešno okončaju svoju prvu prvoligašku sezonu. Igra zatim u skladu sa uvodom. Uz puno uvažavanje i protivnika i pravila, svako je nastojao da ostvari svoj cilj. Prema karakteristikama igrača u sastavu Prištine i formaciji, bilo je jasno da gosti žele bod, ali da se neće odreći mogućnosti da preko Vokrija i Batrovića eventualno postignu i gol. I baš ova dvojica igrača propustila su prvu povoljnu priliku u 7. minutu koju im je pripremio Nedžipi. Samo 4 minuta kasnije, međutim, bilo je već 2-0 za Vojvodinu. Napad Novosađana prekinut je faulom, odlično upošten, Marić je još bolje centrirao. Rac je lepom varkom stvorio Stakiću dovoljno prostora i vremena i Šuica je prvi put bio savladan. Akcija koju je Priština potom započela sa centra završila se veoma brzo, a na drugi gol čekalo se samo 20 sekundi. Neodlučnost odbranbenih igrača gostiju maestralno je iskoristio Zoran Marić i u 11. minutu bilo je već 2-0 za Vojvodinu. Vojvodina potom superiorna u svakom pogledu, ali bez završnog udarca, verovatno i uljuljkana u sigurno vođstvo. Posle odmora ista slika i samo je 3 minuta igre u nastavku bilo potrebno da Novosađani organizuju precizan napad. Opet dobro upućena lopta prema Mariću, ali uspešna intervencija Šuice onemogućuje Raca i Gudelje u sredini. Loptu ipak prihvatio Stakić, Kelemendi ga je sapleo sa leđa i solidni sudija Papec s pravom je dosudio 11-terac. Siguran strelac bio je jedan od najboljih pojedinaca utakmice Marijan Zovko. 3-0 za Vojvodinu. Priština je potom zaigrala nešto otvorenije, ali je ipak stvorila samo ovu šansu. 10 minuta pre kraja, Vokri je za malo bio neprecizan. Baš kao i Mijić u 88. minutu, posle ove vlastite majstorije, i Dimitrić, pošto je lepo centrirao Marić minut pre kraja. Bilo bi još lepše da je bilo 5-2 za domaće, recimo, ali kada je o ponašanju igrača reč, lepše gotovo i nije moglo da bude. Samo jedan žuti karton Grujevskom zbog prigovora.